Na današnji dan pre 32 godine u Beogradu na prepunoj Marakani odigrana je utakmica revanš polufinala Kupa evropskih šampiona između Crvene zvezde i Bayerna. Svi vrlo dobro znamo šta se tada desilo, a evo 32 godine kasnije nalazimo se u foajeu hotela Aleksandar Palas u Skoplju, gde će biti održana premijera filma Cobrin put do zvezda. Svima vam je jasno na pomen Kobre o kome se radi, reč je o nekadašnjoj zlatnoj kopački Evrope i najboljem strelcu Crvene zvezde Darku Pančevu. Veliki broj poznatih ličnosti kao i Darkovih saigrača iz te čuvene, odnosno najslavnije generacije srpskog fudbala. Pre 32 godine polufinale Kupa evropskih šampiona protiv Bayerna, evo 32 godine kasnije u hotelu Aleksandar Palas, jednim lepim povodom. Film o Darku, da li si eventualno imao priliku da pogledaš film ili će i za tebe ovo večeras biti premijera? Pa, priliku da pogledam film nisam imao, tako da će biti ovo premijera. Znam otprilike, u jednom delu sam dao izjavu za taj film, tako da nadam se da će to biti nešto lepo i Darko je to i zaslužio. Kada se govori o 1991. godini uvek se ističe atmosfera i sjajni odnosi među igračima. Više ne morate da ističete i ovo veče, pokazatelj toga kakva ste ekipa bili, kakvi ste drugovi, evo i 3 decenije kasnije. Pa sigurno, vidite, posle 32 godine opet smo se skupili u Skoplju, tako da za nas prepreke ne postoje, kako na terenu, tako i u privatnom životu. Skupljamo se i uvek se lepo provedemo. Siguran sam da smatraš da o svakom od vas koji je osvojio i ispisao istoriju Crvene zvezde može da se snimi jedan takav dokumentarni film. Pa može, ja koliko se sjećam, bilo je nešto slično snimano kad smo slavili 25 godina Barija, tako da sigurno da može, svako ima svoj životni put i moglo bi nešto dosta toga da se ispiče. Da li možda nam kažeš nešto o Darku iz vremena igračkih dana, odnosno danas, kakav je Darko, da li se promenio? Pa, da ne pričamo o igri i kakav je Darko bio na terenu, o tome se dosta priča. Ja sam sa Darkom, da ne kažem, u svakodnevnom kontaktu, tako da Darko se ni malo nije promenio. Stalno se interesuje za Crvenu zvezdu, kako igra, šta je uradila, tako i za našu reprezentaciju. Informiše se i uvek je veseo, kako tada, tako i sada. U ovom mesecu, aprilu, odnosno u maju, se navršava 32 godine od najvećeg uspeha koji verovatno nikad neće biti ponovljen. U tom finalu, ako se slažeš, pretpostavljam da će to biti deo filma, ti i Darko ste bili pod najvećim pritiskom. Ti kao golman koji je odbranio penal Amorosu i Darko koji je šutirao taj poslednji penal. Pa znaš šta, slažem se s tim što sam ja rešio svoj problem u prvoj seriji odbranom penala Amorosu, a Darko je morao da čeka zadnji moment, tako da kao što će se vidjeti verovatno na filmu i moje odbrane i njegov dat gol. Tako da nekad sudbinski se nešto desilo. Prvi smo proslavili osvajanje, da kažem, Kupa šampiona. Kada se priča o tom Bariju, to je neiscrpna tema i iz navijačkog ugla navijači bi mogli danima i danima da slušaju šta se sve to dogodilo. Međutim, vi kad pričate o toj utakmici, uvek kažete da ste se osjećali, jeste imali pritisak, ali da je to sve bilo normalno, u glavi ste imali, jesu vam klecala kolena, je li bilo straha, je li bilo treme, je li bilo uzbuđenja? Znate šta, mi smo do tog momenta odigrali dosta takvih utakmica. Tako da treme jeste bilo, ali one pozitivne treme. Ali čim se krene na zagrevanje, čim počne utakmica, to sve zaboravljamo i fokusiramo se na utakmicu, tako da, kao i svaka druga utakmica. Ja sam i pričao dosta puta, da mi stvarno nismo bili svesni tog momenta šta smo napravili. Tek evo i sad, posle 32 godina, vidimo da je to stvarno veliki uspeh, kako za nas lično, tako za Crvenu zvezdu i za srpski fudbal. Od 1991. godina koja će biti upisana, odnosno koja jeste već upisana kao najznačajnija u istoriji bivšeg jugoslovenskog, kasnije srpskog fudbala. Jedan jako bitan deo nje je Ilija Najdulski, neizostavni protivnik Crvene zvezde koji je prošao kroz sve utakmice. Ilija, 32 godine kasnije, na isti dan kada je Crvena zvezda pobedila Bayern u onoj epskoj utakmici na Marakani, ovde film o Darku Pančevu. Pa evo, nisam znao da taj događaj posle 32 godine. Pa milo mi je za Darko, jer ovaj dokumentarac koji je urađen za njega zaslužuje to, jer nije lako u to vreme i sad biti zlatna kopačka Evrope i želimo sve najbolje. Vi ste takođe neizostavni deo tog filma. Govori se stalno o tome kakva ste ekipa bili, da ste imali sjajnu atmosferu. Nije li ovo veče najbolja potvrda toga da se evo i 3 decenije kasnije skupljate i družite? Pa lepo je vidjeti, evo sad sam vidio kolege od s nekim nisam se vidio dugo, tako da ja mislim da ovo večer bit će dobro i lepo. Znam da ne volite mnogo govoriti za medije, ali sam siguran da bi isti jedan ovakav film, dokumentarac, mogao da se snimi o vama. Imate li tako? Nisam ja takav tip. Nisam. Darko sve pamti da pitaš utakmicu pre 30 godina, pitaš 80 minuti šta je bilo, on piti ja ne sam. Evo, kada je već ta utakmica sa Bayernom odigrana na današnji dan, je li imate neki detalj kojeg biste se setili posebno? To mi je bila najteža utakmica, jer nisam tu utakmicu igrao. Bio sam na tribinama, to je, mislim, stvarno bilo... Zato vas i pitam. Najteže nešto. Što, mislim, u mojoj karijeri ta utakmica je bilo na oni 90 minuta gledati na tribinama. Stvarno. Nakon toga usledilo je finale. Finale ste igrali. Čega se sjećate iz finala? Pa lepo je. Lepo je bilo... Vidite, mislim, nije bila neka utakmica sad lepa za oko, za gledanje, ali najvažno je da smo osvojili trofej i to ostaje. Tako da ne zaboravim sad da čestitam Zvezdi na ovu važnu titulu i plasman u grupnu fazu Liga šampiona i mislim da sa Delijama bit će, jedva čekam da dođem na te utakmice. Slobodan Marović, legendarni levi bek Crvene zvezde, takođe je danas u hotelu Aleksandar Palas u Skoplju. Došao je da podrži svog saigrača, kolegu Darka Pančeva, odnosno nema u čemu da ga podrži, ali da isprati ovaj događaj, dokumentarni film o jednom velikom fudbaleru, velikom strelcu. Ste pričali sa Darkom, je li uzbuđen? Pa pričali smo, dobar dan. Pričali smo, ne bih rekao da je nešto uzbuđen, nije Darko nikad bio uzbuđen, nikad nije imao tu neku tremu koja bi mogla da ga, nemam pojma, ga poremeti. Drago mi je da sam, ne samo ja, nego dosta igrača iz njegove generacije, čak i igrača koji su igrali u Partizanu i u drugim klubovima, došli danas da podržimo Darka. Nadam se da će ovaj, ili sam siguran da će sigurno ovaj dokumentarni film biti zanimljiv i lep. Ta neka istorija Darkovih igara u Crvenoj zvezdi i u svim drugim klubovima i jedva čekam da krene i da uživamo. Siguran sam. Da li smatrate da o još nekom igraču iz te generacije, da li o svakom igraču može da se napravi jedan ovakav film? Pa moglo bi sigurno. Moglo bismo toliko prošli, toliko toga u fudbalu prošli da bi mogli film i, što bi se reklo, i romani neki da se napišu, ali eto. Lepo je da se došlo na ideju da Darko napravi ovaj dokumentarni film. Zaista ima šta se vidi i ima jako puno tih nekih lepih trenutaka, sjajnih trenutaka u istoriji, posebno od Crvene zvezde, tako da je to za sada dovoljno. Šta će biti u buduće, da li će biti filmova ili romana, to ćemo da vidimo. Prošlo je više od 3 decenije kako ste zajedno ispisali najlepše stranice Crvene zvezde, i dalje se družite, i dalje se čujete, i dalje se okupljate, vi ujedinjujete sve ono što su neki drugi pokušali da razjedine. Pa znate kako, mi smo to uvek nekako potencirali kroz sve neke intervjue, da ne samo što smo bili kvalitetan tim, to mislim na ovu našu generaciju, ne da smo imali kvalitetne igrače, nego smo se mi zaista poštovali i voleli između sebe, družili se, imali smo jednu sjajnu atmosferu među svim igračima, tu nije bilo izuzetaka, to je jedan i od razloga, velikih razloga, možda i najvećih razloga što smo mi se popeli na taj krov Evrope i tako dalje, napravili sve te uspeh koje smo napravili u karijeri. Tako da i sad se čujemo i sad se viđamo i uvek mi je drago da mogu da nekoga vidim. Normalno živimo svi u nekim, što bi se reklo, državama i gradovima, tako da nemamo vremena, nemamo prilike da se viđamo češće, ali uvek volimo zaista da se vidimo, da popričamo, da se proveselimo, da vratimo neke priče, anegdote iz mladosti, tako da je to sjajno. Danas je 32 godine, za nekih 5 minuta počeće dokumentarni film o Darku Pančeva. Pre 32 godine u ovo vreme počela utakmica protiv Bayerna, revanš na Marakani. Ste odigrali uzbudljiviju utakmicu u karijeri? Pa realno nisam. Igrao sam dosta nekih velikih utakmica i uzbudljivih, ali Bayern je zaista Bayern ovde. Bila je ono tamo dobra utakmica i pobeda, ali nekako... Mnogi će reći, ne samo ja, da je ovo bila možda najbolja utakmica koja je najviše emocija emocija donela i nama i igračima, a i navijačima. Čak i od one finalne utakmice sa Marseillom. Tako da je Bayern definitivno najbolja utakmica i utakmica sa najviše emocije u karijeri. Pričali smo sa Dikom, pričali smo i sa Ikom. Oni kažu da su se za Bari pripremali kao za svaku drugu utakmicu. Da li to bio slučaj za nas? Isto. To je neki, ne znam, to je neka rutina bila već. Pa i ova je utakmica isto takva. Sve su te utakmice negde bile, utakmice kao i sve neke druge utakmice. Značaj utakmice smo znali, protivnika kao što je Bayern ili ne znam, svi ovi veliki klubovi sa kojima smo igrali, i to smo znali. Znali smo da moramo da se potrudimo maksimalno da bi ih pobedili, ali smo uvek bili potpuno opušteni pred svaku utakmicu. Imali smo veliko samopouzdanje, veru u nas, tako da smo takvi ulazili u svaku utakmicu. Hoću da se zahvalim Darku za sve što je učinio, sve što je dao našoj Crvenoj zvezdi. Malo je igrao, da kažem, par godina, ali je ušao u legendu. I malo sam ponekad i ljubomoran. Nama je trebalo po 10 godina da igramo za Zvezdu, a on je za par godina osvojio srca naših navijača, ali svakako zaslužuje da bude legendarni fudbaler. Boško, siguran sam da ste i vi kao igrač i kasnije kao trener osvojili srca zvezdinih navijača, svi znamo i zbog čega. Da li vam je puno srce kada vidite da se cijela ta generacija okuplja i dalje se druži, ako je prošlo više od 3 decenije kako su igrali zajedno? Da, lepo je vidjeti tu generaciju koja je osvojila krov Evrope, koja se popela na krov Evrope. Evo, tu je došao i Pixi da ispoštuje našeg Darka Pančeva, tako da sve u svemu raduje me kada vidimo ovoliko zvezdaša i partizanovaca, da ne zaboravim, metu partizanovaca, tako da svi odajemo počast našem Darku Pančevu. Vi kao neko ko je često na stadionu, odnosno svaki dan na stadionu Crvene zvezde, danas ste u Skoplju. Gde se osjećate prijatnije, u Beogradu ili u Skoplju? Pa, Beograd je moj grad, moram da kažem. Ja sam kao dete otišao u Beograd 14,5 godina. Lepo se osjećam ovde, još lepše je u mom selu, tako ispod Šar planina tamo, ali Beograd je moj grad, Srbija je moja zemlja i tako da uživam. Više uživam u Beogradu, ali rado dođem u Makedoniju. Možemo onako da čujemo da li je bila neka anegdota ovde. Čuli smo da je bilo mnogo smeha, mnogo dobrog raspoloženja. Da li imate nešto ekskluzivno da nam otkrijete? Pa nema, sad mi nešto ne pada na pamet. Spremam se za govor večeras, tako da drugi put ćemo da pričamo o anegdotama. Da li ste imali priliku pogledati film? Nisam, večeras ću priliku. I još jedno pitanje, naravno neizostavna tema, Crvena zvezda, Liga šampiona od septembra, osvojena nova titula. Kako ste videli sezonu? Pa dobro, moramo da se pojačamo, kao što je Terzić rekao i Mrkela isto. Treba se pojačamo, mislim da smo dominantni u našem prvenstvu, ali za Ligu šampiona će trebati još par novih igrača, par novih osveženja. Nadamo se najboljim vođeni našim navijačima, ja mislim da možemo, zašto da ne, da napravimo neko iznenađenje, ali mislim da pošto smo činim se u trećem šeširu, imaće jedna slabija ekipa, tako da kad bi otišli, kad bi bili drugi, bilo bi stvarno fenomenalno. Mogli bi da snimimo novi dokumentarni film. Tačno tako. Slažete li se i da li mislite da još neko od ovih igrača iz te generacije Darkove zaslužuje da se o njemu snimi film? Pa ako sad razmislim, mislim o Savićeviću bi trebalo da se snimi film, tako, Prosinečkom isto, koji su onako dosta i kontroverzni kao ličnosti, tako i kao fudbaleri sa specifičnim karakterom. Milko, da kažem informaciju, Milko snima sad jedan dokumentarac, njegov sin Marko se angažovao, tako da ćemo uskoro da vidimo Milkov film. Nekako više zbog popularnosti napadači snimaju filmove, a trebali bi malo da snimaju golmanima i o nama, zadnjim igračima malo. Ja imam predlog, evo, da se snimi film o utakmici protiv Real Madrida. Tu biste vi sigurno bili glavna uloga. Da, to je bila nezaboravna utakmica i moja najbolja utakmica možda u Zvezdi. pozdravimo šestoricu momaka koji su na današnji dan, 24. aprila 1991. nama zvezdašima doneli neopisivu radost. Da pozdravimo Stevana Stojanovića, Slobodana Marovića, Iliju Najdulskog, Dragišu Đinića, Dejana Savićevića i naročito Darka Pančeva. Hvala vam u moje ime i ime mojih kolega na svemu. Kako maše neka najslavnija imena, opet onom koji to izvodi, njemu se čini da se gol smanjio. De i Evrope. Detinjstvo je proveo u ulici arhitekte Nikole Dobrovića, u opštini Kisela Voda. 15-20 godina su mu najlepši deo života, tu rasteš. Така е био наши живота, едноставно. Од првих утакмица почео е немилице да пуни мреже. Само да шутне и гол да дад. И случајно се десило да два кола пре краја играмо кучи против Железничара, а било е пуно казнених играча. Што беа чинители на овој филм, значи продуцентите од Спорт клуб, Спортско радио. Сакам да се заблагодарам на сите денешни гости од сите сфери на нашиот живот, посебно на моите колеги како од Вардар, така и од Црвена ѕвезда, кои денеска стварно не удостоија да бидат гости во Македонија. И можам само да кажам дека ми било задоволство да играм со вакви големи играчи и креирајќи ја целата моја кариера заедно со нивните мајстори. Така да, драго ми е што овој филм ќе остане во историјата на нашата кинематографија како некое подсеќање на младите генерации дека и како може да се успее и одовдека. Господине Канатларовски, ви не сте били те генерации 91 године, али сигурен сам да врло добро кроз дружење со свим овим играчима, видим да сте добрим односима, знате каква е атмосфера била и мислим да е овој филм права потврда свега онога што е остало и веројатно ќе се врло тешко поновити, али ево ваши први утисци након премиере филм. Да, дај Боже да се понови прво од ово знание, али ја чисто сумнјам да у догледно време, али пак фудбал е отишел во неке други димензии, али ние овој стат повод. Овој филм е још еден доказ Даркове величине, Даркова квалитета, а нормално и онај комплетни тим Црвене ѕвезде кој е освојил Бари, кој е освојил Токио и заслужено се нашо тамо где. Остај мене да жалим што не сум био те екипе, меѓутоа уедно и радујам се, среќен сам што сам дел тог проекта, тог тима. Отишли сме у тоа време ја и Pixi, а онда на наше место се дошли Југовиќ Михајловиќ. Опет ништо не е се осетило, чак и поболчало и ја мислим да она ѕвезда е достоинство сваког екс-југословена, нормално Србина. Kao Makedonac, da li ste ponosni što su vaši sunarodnici dugo godina, dugo decenija pronosili slavu Crvene zvezde? Ne samo i Darko Pančev, i vi, i kasnije Mitko Stojkovski, i Boško, i Milko Đurovski. Jeste, pa nekako... Možda sam nekog zaboravio. Pa, pod prilike to je to. Kire Dućinovski, ono od starije, pa Klenkovski. Ali kad se sve u svemu stavi jedan rezime, da Makedonci nekako su bliži Crvenoj zvezdi. Било и партизановац, али више ово и нормално. Дали смо онолико, колико смо могли, Звезда нас е оберечка прихватила и ми смо се на најболји начин одужили. Како видите Црвену ѕвезду сада, ви претпоставувам да пратите игри и резултати да е Црвена ѕвезда веќе освоила титулу, да е први учесник Лиги шампиона. Дали можеме да се очекуваме на Маракани од септември? Па, јас сум увек тамо, ја долазим увек кад ми се укаже прилика, пошто моје радно место и моје обавезе се со селекција Македонија, репрезентација U21. Tako da uvek kada iskrsne slobodna prilika, ja sam uvek tu, idem, svratim do Zvezdu, posetim, podsetim se na neke dobre momente koji su uvek bili i eto. Koliko ste ponosni što ste ipak na neki način bili deo generacije koja je kasnije imala mnogo svetskih vedeta, da tako kažem? Pa, ponosan, ujedno i srećan što bio sam deo te moćne, silne, slavne generacije koja je osvojila sve što može da se osvoji i onda taj raspad Jugoslavije nije dala da Crvena zvezda ponovi i po drugi put ono što je prethodno ponovila, dupla kruna evropska i svetska. Međutim, to je to, više sile su i ujedno privilegija i čast igrati u jednom takvom najvećem klubu i ja još uvek nosim spomene i još uvek se sećam i srećan sam što sam deo tog tima. Kažite mi kako ste videli film, da li bi možda preporučili još neki film dokumentarni ili na ovaj način da se snimio još nekom fudbaleru Zvezde? Pa dobro, sigurno da Zvezda ima toliki potencijal, toliki fond ekstra fudbalera koji su označili evropski i svetski fudbal. Tako da ja se nadam da u buduće napravi se neka druga reportaža, napravi se nešto što... Izvinite, šta mislite o predlogu da se snimi dokumentarni film o Makedoncima koji su pronosili slavu Crvene zvezde? Pa, može i to, zašto da ne? Svakako da svaki od nas na svoj način je dao svoj doprinos. To što je istorija, to je istorija. I ne trebamo da se stidimo svoje istorije, nego da je veličamo. Mi smo to malo izgleda zapostavili, što nije dobro. Ovo je odlično što je Darko uradio jedan film o sebi, ljudi koji su radili taj film. Mi smo gledali samo neku premijeru, znam da će biti neki 6-7 epizoda. I lepo je to da ove mlađe generacije se podsete, a mi smo kroz ovaj film, koliko sam ja video, malo podsetili i nas na one starije generacije. Tako da je film možda zauzeo jedno 50 godina. Jedan razmak od 50 godina. Tako da je oni mlađi nešto zakače i vide šta je to, kakve su to odricanja, kakva je ta radost, šta donosi jedan uspeh, sreću, istoriju i sve to. Mene zanima atmosfera iz te 1991. godine. Vi ste bili jedan od generatora atmosfere. Čitao sam često o tome da ste govorili o vašim i Darkovim druženjima, odnosno kako se on ponašao, kakvi ste vi bili. Ste propustili možda nešto da kažete za sve ovo vreme? Pa ne, ali to je normalno. Pazi, jedna ekipa koja ima takve igrače, jedna ekipa koja ima takve zvezde, jedna ekipa koja pravi takav rezultat mora da ima i ovo drugo. Ne može da nema ovo drugo. Znači, jedan luft negde sa strane mora da imamo. Jer ne možeš ti svaki dan trening. Znači, moramo negde da se izduvamo. Da li ćemo izaći, da li ćemo ići na muziku, da li ćemo izaći u kafić ili se družiti, igrati karte. Nebitno je, ali ne može čovjek uzeti svo slobodno svoje vreme. Znači, ako smo u toj mladosti najlepše godine života dali fudbalu i Zvezdi, treba malo nam u tom momentu i pustiti da malo dišemo. I obično to disanje je dalo posle rezultat na terenu. Pričali smo i sa Dikom i sa Ilijom Najdulskim, pričali smo i sa još nekim igračima. Svi oni kažu da su te utakmice koje ste vi igrali u Kupu evropskih šampiona 90. odnosno 91. godine, da ste se vi pripremali za sve te utakmice kao pred svaku drugu utakmicu. Kakvi ste to karakteri bili, pošto ste bili iz raznih zemalja, raznih karaktera, raznih mentaliteta, kako je to uspelo sve da se uklopi u jednu celinu i da dovede do takvog uspeha? Pa prvo, ne bi se složio da smo bili iz raznih zemalja, bili smo iz jedne zemlje. I ja mislim da nikada više niko neće to napraviti. Baš to što smo iz jedne zemlje, tada Jugoslavije. Karakteri, takvi karakteri, da nas nije bilo bitno ko igra, s kim igramo. Mi znamo šta, mi znamo koliko možemo i dalje sa one strane tamo, ne znam ko od igrača da naborimo u to vreme. Bilo ko, tih 90 minuta mi znamo, ako damo maksimum. Ako svako od nas da maksimum, na tim pozicijama da igramo, njima će trebati uvek dupla ekipa da se sačuva. Tako da nismo imali tu strah. Ne bi znao protiv koga igramo i šta radimo, važno je da mi damo maksimum i tu rezultat neće izostati. Vi ste bili šampioni Evrope i sveta 1991. godine, druge su okolnosti, 3 decenije prošlo, Crvena zvezda je sada osvojila dominantnu titulu, igraće Ligu šampiona. Kako vidite trenutno klub? Vidim fudbal u padu kod nas, ne samo kod nas, tako reći svim zemljama bivše Jugoslavije. Jedno vreme je to malo hrvatska klubski fudbal država. Zvezda tu bori se, ali kad imaš slabu ligu, kad imaš slabo prvenstvo, Нема јаке звезде без јаког Партизана. Нема јаке звезде без Динамо и Хajduka. Партизана јаког, тачно. Е тако? Значи, мора та лига да е јача. Тоа е основни проблем нашег фудбала, затоа што немамо такмичење. Доведете сад Барселону у Србију и да се такмичи 2 години, она више неќе победити никог. Све играчи нека оставе. Али тоа е тако. Значи, тоа нам е еден пех што смо мања држава, све овие државе, и добро ми и играмо фудбал, шта смо све, како се ми обходимо према фудбалу и како не поштуемо овие таленте што имамо и овој рад луѓи, ентузијаста, спортиста. Не говорим за овим другима што се ту пришламче и дојду да буду чисто да деле неку радост. Значи, треба да имамо среќа што имамо још такви луѓи. Kao navijač Crvene zvezde ponosan sam na to što se jedna generacija posle 3 decenije i dalje okuplja, i dalje se družite, i dalje ste u kontaktu, ali verujem dok ste gledali film da ste svi osetili malu setu, pretpostavljam da znate o čemu govorim, nažalost jedan od nas nije tu, ali verujem da sve što radite da ćete ga večno pominjati i da će on kroz priče, kroz legendu, kroz neke anegdote, uostalom kroz priče o njegovoj veličini i o tome kakav je bio pre svega čovek, a onda je fudbaler, živeti večno. Vidite, izgubili smo najmlađeg. Pritom, ja najstariji, a on najmlađi istog mentaliteta. Jedan pobednik, krvnik, ne priznaje poraz. Možda smo im i kasno videli kako čoveka smo imali. To su nam pokazali Italijani. Onom situacijom, nažalost, takvom što se desilo, ali su oni opet znali to mnogo bolje od nas. Da isprate nekog stranca, tačno, koji je on igrao kod njih i koji je ostavio neki trag. Mi smo to mogli malo bolje, ali jedno znam, da kod svojih drugova on je ostao takav kakav je.